Ću više bolim ovo. Ja gledam ovdje, mene zaista neko interesuje, zato se tako kidam oko tebe. I nerviram i tako dalje, i tako se neće. Nemoj to da radiš. Nemoj jer sebe ćeš da... Vidjet ćeš evo vremenom. Okej, ljubavi. Vidjet ćeš vremenom. Jer samo se zabeluženo, to treba da shvatiš. Pazi mi da mi kaput ne ispadaš. I ne idu noge tu, nego spusti dolje. Boli me kičo. Maš krevet pa se prokoše, ne tu. Dižeš noge po garnituri. I ti ih dižeš na ovaj tom. U taj šorcić. To je suknjica. Šta god da je. Buči se... Ja mislim se skroz pristojno oblačim za svoje godine. Uvijek obučena pristojno. Vidjela sam te, došla mene tu i kao vidjela, šta si vidjela? Pa vidjela sam. Se preče s Markom Đedovićem. Nije pa to, u pušionu kad smo sedeli, pa ja nisam kad, je, kad je Rešićka ja izašla. Slušaj da ti kažem sad ovo sad odmah. Ja, da mene neko zanima, ja bi ti sad rekao, slušaj, djevojko, ajde. Završili smo, nema ja i ti šta više da pričamo, nema ja i ti... Ne glumataj, molim te. Nisam ja ti da skrivam... Ne, šta je to? Bog zna šta ako skrivam. Ajde da čujem. Ma ne interesuje me. Pričam generalno. Nemoj ti, pa pričaš o meni, šta pričaš generalno? Pa sakrila si mi stvari one koje mi nisi rekla. Pa ja tebi nisam krio ništa ovdje. Boli me, iskreno da ti kažem. Pa znam da te boli. Pa onda...